Novi vakcinalni punkt u Sremskoj Mitrovici otvoren je u trećoj zdravstvenoj stanici u dispanzeru na Savi. Kao i donedavno, na punktu koji je bio u sportskoj hali Pinki, građani se mogu vakcinisati svaki radni dan. Uprkos dostupnosti vakcina i radu organizovanom tako da nema gužve, beleži se slab odziv građana, naročito za prvu dozu. Kako u čitavoj Srbiji, tako i u Sremskoj Mitrovici. Prema podacima sa vakcinalnog punkta, ovih dana nešto je slabiji odziv građana za vakcinaciju. Mitrovčani koji se vakcinišu uglavnom primaju drugu ili treću dozu vakcine. Jesam, vakcinisam se. Pa mislim da je dobro i da svi koji nisu da se vakcinišu. Tri put sam vakcinisan i kad sam video, jer sam bio sam u decembru pozitivan. Dobio sam sve tri doze. A zašto se smanjuje? Pa ne znam ni sam. Građanima su na raspolaganju četiri vakcine. I to AstraZeneca, Sinopharm, Pfizer i ruska vakcina. A rad punkta organizovan je u dve smene, tako da zadržavanja nema. Za vakcinaciju nije potrebno zakazivanje, ali uprkos tome, u poslednje vreme beleži se pad broja vakcinisanih, naročito prvom dozom. Odaziv pacijenata između 30 do 40 pacijenata u toku dana. Obično su to, nažalost, druge i treće doze. Prve doze, otprilike, bude jedan do dva pacijenta u toku dana. Mi bi zaista i želeli i volili da je veći broj pacijenata koji dolaze da prime prvu dozu vakcine. Kao i do sada, nadležni apeluju na građane da se vakcinišu, ističući značaj vakcinacije kao najvažnije mere zaštite protiv koronavirusa. Podsjetimo, na vakcinalnom punktu u dispanzeru na Savi građani se mogu vakcinisati svakog radnog dana od 7 do 20 časova.